is een ghostie. Ik zal een leuk snapje. Alla prossima. Nema više lešnjaka. Pa dobila si lešnjake. Kusi s njima. Napeta situacija. Ja čekam lešnjake, prosim fino. Evo ga, sad se povukne malo dole. Pedika je nervozan. Jer mu se tu petljaju neke nepozvane osobe. Evo, pogledajte me kud se ja petljam. Sad tražim lešnjake, ali nema više. Nema više lešnjaka. Ovi dobu dobri slov živaca. Vidim, nema lešnjaka, nemam kaj tu delati. A vas dvojica ste ostali, danas nažalost nema ulova, više sreće drugi puta. A dobro, barem imate za bodljave, preko sam video uradak, odnosno to je uživo ste gledali, prenos.